bilo je spajanje, pa je bilo razdvajanje, pa će sad ponovo biti spajanje bolnice i doma zdravlja. Da li se prilike, da li je omeđeno, kada bi to prilike trebalo da bude? Pa ja tu dinamiku ne znam sa ove pozicije. Pretpostavljam da se čeka formiranje vlade i ministarstva zdravlja da se kreće u neke ozbiljnije organizacione stvari. Lično, i kad se razdvajao dom zdravlja od opšte bolnice, nisam bio pristalica te ideje, iako ona bila jako popularna u tom trenutku i nekako glavni diskus je bio u tom smeru da će to biti bolje, da će narod dobiti mogućnost da utiče na politiku, na bukvalno na Jeste. kreiranje, mislim, ako se setimo tih Čim priča. se umeša politika više nego što treba, Da. ne očekujemo od vas Da, komentar. ali dobili smo sasvim jedne paradoksalne rezultate, mislim, ono što je organizaciono bilo loše, sistem koji je zamišljen da funkcioniše kao integralna celina, mi smo podelili u dve nezavisne celine i onda imamo problem u sinhronizaciji, u međusobnom funkcionisanju, neki kadrovi se dupliraju, neki prvenstveno administrativni, neki su afunkcionalni, tako Tako da je. nismo dobili tom podelom ništa. Tako da ja lično jedva čekam da se opet ujedinimo, to su naše drage kolege i naši prijatelji i mislim da će tek onda biti ozbiljne neke priče u zdravstvenoj zaštiti. I, Vezano jedno drugim. tako je, znači to sam teo da vam kažem, svaka karika u lancu mora da funkcioniše da bi ceo sistem bio funkcionalan.